I gde se vraćam, dobrodošli u novi video. Danas imam jako koristan video, a to je kako da prodate svoje CSGO skinove za real money. Tako da, sponsor današnjeg videa je Skin Cashier, koji vam nudi ogromnu mogućnost da prodate svoje skinove za pravi novac. Dakle, postoji instant cash out, 100% je siguran, bez skrivene provizije, jel te, kao što vidite. Ono što je jako dobro kod ovog sajta, to je da ne morate da verifikujete ID, to je onaj KSC, tako nešto. Tako da, bukvalno stavite svoj trade URL, prodate skin, stavite svoj, lupam, PayPal, to je jako dobro, možete putem PayPala da prodate skinove, imate naravno i ADV cash, imate Bitcoin, Ethereum, Litecoin, ali najbitnije, većina ljudi kod nas koriste, jel te, PayPal, tako da, odlična stvar. Tako da mi idemo polako da probamo svoje skinove, sell your skins, kliknite i izlazi vam ova opcija. Dakle, sajt vam otvara vaš inventory, ja ću probati na primjer Emperor. Ovdje imate moj promo kod je KELECSGO, dobijate bonus. Zatim izaberete vaš način povlačenja novca, ja ću na primjer staviti PayPal, stavite vaš email adres, ja ću to sad hajden staviti da se ne bi vidjelo, jel te? Pre nego što nam stigne novac, naravno, ja sam zaboravio da stavim svoj trade URL, tako da trade URL možemo pronaći ovdje. Dakle, kopiramo, stavimo i evo, setujemo naš trade URL. I braćo, selektovali smo skin koji želimo da prodamo, uneli smo promo kod, uneli smo PayPal adresu, namestili smo trade URL, stavimo get your cash i samo get your cash instantly, tako da čekamo da oni nam pošalju novac, bit će sve snimljeno kao dokaz. Evo, izlazi nam da trebamo da acceptamo trade, pošaljemo im skin i posle toga naravno stižu nam novac. Tako da, evo sad je 10.46 i vidjet ćemo za koliko će stići novac. I ljudi, kao što vidite, novac je poslat, imamo sve, transaction ID, imamo moj email itd. itd. Naravno, ja ću nešto morati da blurujem zbog moje, jel te, bezbednosti naloga. Svakako, slikat ću vam da je novac stigao, ljubi vas brat, obavezno koristite promo kod KELECSGO, imate sav opis, link u opisu videa, udarite like, napišite obavezno da li vam se sviđa sajt, znači nemate ništa da verifikujete. Kao što vidite, 9.65 dolara je tu, kao što vidite, skincashier.com, bukvalno posle minut ili dva, mislim da smo u 46, a u 47 je već transakcija stigla, tako da je sve legit.